Izuzetno nam je drago da je odaziv i da je Evropa izabrala nas za ovaj projekat i donirala. To je IPA projekat, ovde se radi o pomoći deci u razvijenom u razvoju da se ubace u sport i u društveni život sa ostalom decom. Pa prijateljski klub iz Segedina, oni su bili nosioci ovog projekta, pošto smo već dugo smo u dobrim odnosima sa njima, zajedno smo konkurisali i dobili ovaj isti. Tako da, vrlo nam je drago da su svi, čak i mediji, prepoznali i da su deca bila zadovoljna i lepo se provela i stvarno su se ubacila u svet sporta.